teknu, vide iskričav i samo to. San bi reč njihova. Zore zvon i žiće, a ona molitvom obnažena tihuje u osami i biser zri. I na kraju, ne više, da završim moju pesmu, Bezilja neba. I ne bi ona niz, ni nizino hod, oznak ureza srmen, da li iglom, da li perom, da li srce, da slovi, da zbori reč. Ja bih toliko tiče one uloge, onoga što pesnik nosi u sebi i što daruje ljudima. Hvala vam. Hvala vam na kraju samo ime udruženja da se zahvalim vašem prisustvu i vašem druženju. A ovo ćete sigurno hoćete doći. A, požalit ću se, znate ko se jednom napije dunavske vode teško kao ja mišljenje. Biće još tih sretne, a svakako vama hvala na vrlo nadahnutom srećanju i hvala vam što su vaši odgovori naprašili to mi je veoma drago. I kao što vaše pesme sežu do beskonačnosti, tako i priča o poeziji može biti beskonačna. I ja bih voljela da pre nego što zvanično završimo ovu drugu promociju i najavimo sledeću promociju, čujemo Dragana Anđelkovića na saksofonu. Retko imamo prilike da čujemo saksofon u biblioteci, tako da je to...
ljubav bude ozda, to da bude poruka, vi nastavite da kradete tišinu i svako dobro. I do susreta. Do sledećeg susretanja, a sada pozivam Ružicu Petrović i njene govornike.